Svi mi volimo pomalo da eksperimentišemo, ali kako to izgleda kada vam u tome pomaže stručnjak? U Dečijem kulturnom centru Majdan otvorena je mala škola elektronike. Da, mala škola elektronike namenjena je deci uzrasta 9 do 15 godina koji žele da na bezbedan način uđu u čarobni svet elektronike. Šta sve deca mogu da nauče u ovoj školi? Deca u ovoj školi mogu da nauče kako da povezuju elektronske komponente na probnoj pločici. Zašto im je to znanje potrebno? Kroz eksperimente koje će deca ovde raditi, dobit će znanje iz elektronike, matematike i fizike koje će kasnije moći da primene u školi. Možemo li videti neke eksperimente? Naravno, sad će vam naši polaznici kursa pokazati dva eksperimenta. Na probnu pločicu sam povezala bateriju i LED diodu, a sada ću da povežem otpornik tako da bi LED dioda zasvetlala. Ovde sam naučio da otpornik služi da smanji struju kako LED dioda ne bi crkla, a kondenzator se ponaša kao mala baterija. Mala škola elektronike održava se u Dečijem kulturnom centru Majdan svake nedelje od 10 do 11.30. Kurs traje 2 meseca.